Kako, zašto i koliko se od čitanja raste su neke od tema o kojima su danas predškolci vrtića Bambi i Zvezdani Gaj govorili u Biblioteci Kulturnog centra u Ribnici u okviru obeležavanja Međunarodnog dana dečje knjige. Teme su proistekle iz knjige Od čitanja se raste, koja je danas predstavljena predškolcima, a koju je napisala Jasminka Petrović, književnica za decu i mlade. Danas obeležavamo Međunarodni dan dečje književnosti. On se obeležava u čast rođenja danskog pisa Hans Christiana Andersena, koji je napisao mnoge poznate bajke za decu, Kneginja na zrnu graška, Ružno pače, Mala sirena, Devojčica sa šibicama i mnoge druge. Međunarodni dan dečije književnosti se proslavlja sa ciljem da se podstiče, neguje i razvija čitanje od najranijeg uzrasta, da se promoviše dečija književnost i čitanje, kao i da se skrene pažnja javnosti na potrebe najmlađih čitaoca. U tome najznačajniju ulogu i odgovornost imaju porodica i škola i ovaj praznik treba da ukaže deci na lepotu čitanja i da stvori ljubav prema knjigama. Dan dečije knjige obeležava se širom sveta od 1967. godine. Veoma je važno da naši najmlađi sugrađani od malih nogu zavole čitanje, kao i da budu upoznati sa bogatstvom biblioteka. Došli smo u biblioteku da vidimo šta sve ima. Šta imate u biblioteci, da znate? Pa da. Šta? Pa imaju puno knjiga i tako nešto. Jel, tek treba da naučite da čitate, ali da? Pa ja pomalo znam, ono, po slova, slova po slova, pa tako naučim. Jel voliš sad da vidiš ove knjige i da kad naučiš da čitaš, hoćeš dolaziti u biblioteku? Pa ne znam, možda. Ja sam Anja i moje prezime je Gačanović. Gde ste vi danas došli? Pa došli smo ovde da idemo u biblioteku da čitamo malo knjige. Jer vi čitate knjige? Pomalo. Došli smo u biblioteku da imate... Šta ima u biblioteci? Knjige i tako. Jel tebi čitaju inače, znaš ti malo da čitaš, šta najviše, šta voliš da ti čitaju? Što je Dalmatinac. Knjige nas podstiču da mislimo, razmišljamo i proširujemo svoja znanja. Čitajući upoznajemo sebe, razumemo društvo u kojem se nalazimo, kao i okolnosti u kojima se možemo naći. Knjige nas mogu nasmejati, rasplakati, zabaviti i obrazovati. One su čovekov najbolji prijatelj, a deci najbolja priprema za svet odraslih.